Naš gost ovoga jutra, gospodin Nebojša Krstić. Nebojša, Hristos se rodi. Hristos se rodi, va istinu. Srećan Božić svima. Hvala, najlepši, hvala što ste došli. Da li se završava ova kampanja oko izbora? To je dobro pitanje. Pokušaj. Kampanja oko izbora? Aha, postizborna kampanja. Kako bi to nazvali? Izborna i postizborna. Ne, ova postizborna je još uzbudljivija nego ona predizborna. Tako je. Jer u predizboru se nije ni znao ni šta traže, ni program, niti... Evo, sad imaju program, a mada je isti program, rušenje Vučića i tada i sad. Mada je i u predizbornoj kampanji su očigledno svi značajniji akteri znali rezultat. Ne, da će biti pokradeni... Ne, to su pričali. Pričali jesu da bi se unapred zaštitili, ali su znali. Pa ste sad iz serije ovih nekih nastupa, što svesnih, što nesvesnih, shvatamo da... Da su mnogi, dakle, znali kakvi su rezultati na osnovu istraživanja, što znači da nikakva tu krađa nije uticala. Ako je bilo nekih nepravilnosti, one su toliko minimalne da nisu uticale na rezultat. Suštinski su svi, Savo Manojlović, kad vam juče sam ga negde gledao gde priča kako je opozicija dala nerealna obećanja za koje ni sama nije verovala da će se desiti, zato što su znali kakva je situacija na terenu, dobijali relevantne istraživanja i tako dalje. Tako da ta najava Đilasova koja je upućena ovim posmatračima ODHR je u stvari bila dokaz da on zna da će se desiti. Ja sam izašla samo indicirana. Čitava ova opereta koja se dešava kasnije. Dobro, ali su oni priželjkivali nešto što ne može da bude, to je pobeda. I oni čak nisu znali šta ih je snašlo dok nije svanulo tog dana posle izbora. Pa znate šta, ja znam iz svog iskustva kad sam bio savjetnik predsjednika i kad sam ne samo gledao istraživanja, nego iz pozicije... Čekaj, vodio si dve pobedničke kampanje. Ma ne samo dve, to su dve predsjedničke, ali bilo je tu i ovih drugih parlamentarnih, ne znam kakvih, lokalnih izbora i raznih đavola. Ali je iz te pozicije jeste, dobiješ ti rezultate od relevantnih agencija koje nisu... Ovo što ljudi kažu, a ko njih plaća? Pa plaća ih onaj ko traži istraživanja, ali ne traži rezultate. Jer zašto bi neko plaćao rezultate? Uz možda sam da napiše rezultate, pa da kaže, vidi što imamo. Što bi plaćao rezultate? Kad platiš agenciju koja uradi to, zato što je to ozbiljan posao, zahteva puno ljudi da radi pamet neka. Znači, s jedne strane ti to dobiješ, a s druge strane ti imaš neku svoju mikrosredinu u kojoj se krećeš i koja te tera da imaš neki osjećaj o raspoloženju. A svi mi imamo svoje mikrosredine koje su potpuno deseta stvar u odnosu na makrosredinu Srbije. Ja 90-ih ne znam da sam upoznao jednu ili dve osobe koja je glasala za Slobu Miloševića. Ja sam još 90-te bio ubeđen da on gubi izbore, da tu nema problema. Sve koji sam ja znao su bili protiv. Ali to je jedan zatvoreni krug gde jedni druge hrabre. Mi jedni druge viđamo, ne znamo šta je Srbija. I sad zaista, s jedne strane imaš ove neke lidere koji su dobijali istraživanje i koji neko imaju iskustva iz prethodnih vlasti, a imaš i ove neke amatere koji nemaju pojma, koji gledaju šta tvituju njihovi istomišljenici ili reakcije koje dobiju na Twitteru, a koje su uglavnom somnabulija, ludaštvo, besmislice. I onda na osnovu toga zaključuju, a smo mnogo smo jaki ovdje, da su me lajko, ali gori su mi, bravo majstore i tako dalje. A vidim ovima drugima, psuju i majku, dakle, mi pobeđujemo. I u tom kontekstu neki ovi niži nivoji su... Na društvenim mrežama nema za Vučića lepe reči, nema za ovu vlast. I oni shvataju da je to gotova priča. Gotova, da, gotova. Da je u virtualnom svetu presudno. Mislim da je virtualni svet nije stvaran. Dakle, tiha većina, ta većina u Srbiji ne piše na Twitteru, ne piše na Facebooku. Niti čita to. Ne kači slike na Instagramu. Tako da njih čujete jedino kad su izbori. Onda vam oni kažu i da li su zadovoljni nisu i da li teraju inat i da li im je dozlogrdilo ovo neko vređenje i ovaj neki govor mržnje koji se valja iz određenih medija. I onda u tom... Mada oni, u stvari, ta tiha većina svima vama koji radite u mediji sve vreme govori
Mi ćemo vas da ukinemo. Ne, ali govorimo o tihoj većini. Ti vidiš rejting svojih emisija. Ti tačno znaš, ovaj Krstić kad je bio, pao mi rejting. Nemoj više ga zoveš. Ili ne znam ko. Dakle, znaš otprilike šta taj narod koji te gleda voli i gleda. E sad ti možeš uvijek da im ideš niz dlaku. Pa da kažeš, ajde ako dovodim ove što govore zapad nas će nas uništiti, a istok spasiti, daj to više vole ljudi. Ali u principu sad to je na tebi kao uredniku, da nađeš balans između edukativnog i popularnog. Jel? Ali u svakom slučaju vidiš puls nacije već po svom programu i po reakcijama na njega. E sad, šta očekuješ u narednom periodu? Najavljuje se formiranje vlade, konstitucionalnog parlamenta. U Beogradu vidimo da moguće da se uspostavi većina, moguće da budu novi izbori zajedno sa ovim lokalnim. Ali očigledno da je ova priča završena, mada predstavnici opozicije i dalje se nadaju se pojaviti neki Gonzales, da će doći... Ali ne iskreno, to je sad i dalje... Oni koji su upućeni, oni znaju. To je sad ista priča kao i ovo što su najavljivali da će da pobede, sad govore kako će u Evropskoj uniji sad se pojaviti neko ko će da poništi izbore, pa će da kaže u stvari je Đilas pobedio. Dakle, to je priča za javnost. Oni u suštini... A Đilas besan, kritikuje Evropu i Ameriku, zašto su na strani Vučića. Iz Nemačke, gde je bilo najviše napada na regularnost izbora, kažu treba smeniti opoziciju, a ne Vučića. I to kažu, da. Pa da, ali to je sad već bahatizam. Ja ne volim jedno ni drugo. Moram priznati, kad iz Bundestaga stigne, treba smeniti vlast, mi je podjednako neprijatno kao i kad čujem ne treba smeniti opoziciju. Pa li bi ja ovdje, kad dođem kod te, pričam da treba promeniti Bundestag? To je pitanje za Nemce tamo i državljane Nemačke. I obično ljudi izbjegavaju da se mešaju. Imam ja svoje afinitete tamo. Vidim koga bi ja više volao, koga manje iz svog iskustva, jel, do sadašnjih. Ali to je za vaše pitanje. Pritom ja sam običan građanin, mogu bi da lupam sad o tome da ne valja Bundestag. Ali te političare, ja ne znam kakva je to bahatizam jedan i takođe jedno nedostatak diplomatske svesti da ti odande govoriš koga u Srbiji od političara treba izbaciti iz politike, koga ne treba. To je strašno bahato i, kako bih rekao, govori o njima, u stvari njih dezavuiše kao političke pojave. Ali ovo je dobro pitanje, ovo šta će se desiti. Dakle, ja mislim da su oni shvatili da im je propala ta kampanja krađe izbora. Do sledećih izbora. Da, i sad je težište na priči prihvatiti mandate ili ne prihvatiti. Ukoliko prihvate mandate i u Saveznom, odnosno, izvinjam se, u Republičkoj skupštini i eventualno ove Beogradske, dakle, onda će oni su stavili tačku na priču na jadikovki o izbornoj krađi. Mada su oni tačku stavili kad su potpisali zapisnike na biračkim mestima. To je završena priča. Oni su tada de jure stavili. I evropski posmatrači su potpisali da nije bilo ničeg. Pred zakonom rekli gotovo je. Ali sad medijski su krenuli da mamuzaju mrtvo magare, kako se to kaže. Mrtvo konja. Dakle, sad imate situaciju u kojoj će ako ne prihvate, dakle, Đilas tu mudro sad, ne možemo mi da ne prihvatimo mandate, moramo da prihvatimo pa da damo ostavke. Ma možeš da ne prihvatiš. Uopšte da ne ođeš u Skupštinu. Kad je verifikacija, ti nisi tu. Dakle, ne može da te verifikuje. U svakom slučaju, kako god da se ponašaš, da ostavku i ne prihvatio, ti si sebe stavio u aut, poslao si sebe u aut. Na sve fudbalske utakmice ti si otišao sa stadiona i očekuješ da rezultat bude povoljan po tebe. Dakle, pritom odričeš se honorara fudbalskog, odnosno onog što stranka zarađuje, tako, od čega živi stranka svaka, od tih para koje dobija od države. I u tom kontekstu će tu biti lomova, mada vidim da većina tih ljudi koji sebe zovu liderima, nastupa u medijima, je jasno za to da se uzmu mandat. I tu će onda biti kraj te, osim što će se ta priča koristiti za sledeću fazu antivučićizma u kojoj će se pridodati ne samo da je fašista, mafijaš, ne znam šta, ubica, Hitler, sad će se dodati da je to lopov, kradljivac izbora i ne znam, u toj lepezi uvreda kojima oni barataju tokom između dve izborne kampanje. Evo, mi smo imali dve kampanje
u našoj modernoj istoriji, to je jedna protiv Milošević, jedna sad protiv Vučića. Po čemu se razlikuju te kampanje? Iako je tad bilo užasa ratova, pa da. Milošević je bio izolovan pod problem sankcijama. Je... Današnja Srbija je ipak nešto drugo, zemlja u kojoj se ulaže. Upravo si potpuno. Ja sam kad sam bio mlad i pristalica opozicije, dakle, ja sam bio idiot politički, ja sam zaista verovao u to da postoji crna i bela Srbija i da sam ja predstavnik bele, ove lepe, pametne. Bolje Srbije. Bolje. Zato što nisam razumeo u stvari šta stvar što dešava u svetu. Ali, to mom osjećaju je pomagala realnost. Uđeš u prodavnicu, ono sve prazno, jel? Dobiješ, zaradiš na poslu 656 milijardi za dva dana, za to toliko košta politika. Ma, do poslije povodne. Politika koštala otprilike 600 i nešto milijardi u nekom trenutku. Dakle, realnost je terala da podržavaš tu toj stvari svoje osjećaje da je vlast potpuno nesposobna i da je treba što preoterati. E sad imaš potpuno obrnutu situaciju, imaš potpuno ekonomsku stabilnost, rast svih parametara, priznat od svih relevantnih institucija, Svetske banke, MMF-a, životni standard raste sporo, ali on uvijek brže pada nego što raste. Uzbrdo, kad ideš, mnogo je teže nego kad se kotrljaš nizbrdo. A mi smo se toliko kotrljali nizbrdo da sad treba se vratimo. Ali u svakom slučaju, realni pokazatelji pokazuju da stvari idu nabolje, da se smanjuje broj nezaposlenosti. U moje vreme, osnovna tema u Srbiji je bio nezaposlenost. Osnovna, primarna tema svih tema. Kad god dobiš istraživanja, najvažnija tema koja brine građane, zaposlenost, radno mesto, džep, novčanik. Dakle, to je Kosovo kad bukne nešto, ali ovo su bile teme. I ti sad nemaš više, malte ne postoji pitanje nezaposlenosti. Čekaj, da si ikad uvozimo radnu snagu? Bio si savjetnik Tadića da ćemo mi da uvozimo radnu snagu. Ne. Da će da rade neki Pakistanci, Bangladeš, pa, Kubanci. I ti se sećaš kad je Vučić prvi put, ima Boga mi 5-6-7 godina, kad je on prvi put pomenuo, dođe će dan kad ćemo mi da uvozimo radnu snagu. Ja sam gledao, šta pričao je čovjek, kako je moguće da neko ovako lupi. Srbija da uvozi, pa mi smo izvoznici radne snage, mi smo imamo nezaposlenih. Evo, par godina kasnije, ne možeš na gradilištima da čuješ srpski jezik. Svaka čast, i treba ti ljudi da rade, kad nema naših, ali hoću da kažem, to govori... Neki stranci na vratima donose nam nešto. Voze GSP, dakle, to je nešto što je bilo normalno u Italiji, u Francuskoj, u Nemačkoj. I Beograd je postao internacionalni grad kao što je Pariz, Berlin, London. I sad u tim uslovima ti imaš ovde ljude, te intelektualce koji vide sebe u tome da treba da ubeđuju da ljudima, narodu, građanima, gledalcima tvojim, da oni njima objasne kako oni žive. Dakle, pošto su, tretiraju te gledalce kao da su oni neki magarci, majmuni, pa oni ne znaju kako žive, nego treba da dođe, ne znam, sudija Majić i Ceca Bojković da im objasni i Bjelogrlić da im objasni da oni žive u Zverinjaku i da im je mnogo loše. I prave turneju u kojoj objašnjavaju da je ljudima mnogo loše. Dakle, to je nenormalna stvar. Pa kad je ljudima loše, kao što je bilo 90-ih, niko nije morao da angažuje intelektualce da objašnjava Srbiji da je loše. Svako je bilo jasno. Pa, ali Srbi su kao i tada bili i na džije. Pa su rekli, da, jeste, loše mi je, ali neće ti baš da mi Srbija se saginjati neće. Pa ne, pa sveća se koliko je bilo teško slobu i pored svih sankcija i pored svih katastrofa i ratova. I ko zna kako bi bilo da nije bilo NATO bombardovanje, da nije pa bilo... Pa i to je uvijek pitanje. Ali dobro, iz ove perspektive, nisam ja sad promenio, ne znam šta, ali zaista razumem bolje u kakvim je uslovima taj čovjek živio i radio. Razumem da je imao neke strateške greške, to je jasno. Srbija morala bude predvodnik u demokratizaciji, a ne da kaska za svima, nego trebala prva da uvede više partizan, prva da bude šampion demokratije na Balkanu. Sve, ništa se to ne bi odrazilo na njegovu vlast. On je imao toliku popularnost da je u prvom trenutku raspisao među svim republikama izbore više partije, on bi pobedio sa 88%. Slažeš se? Apsolutno. Dakle, nije to ništa uticalo njega. Jedino ta neka ideološku branu imao koja mu nije to dozvoljavao. Ali hoću da kažem, imao je neke korake koji bi možda predupredili krvav raspad, ali mislim na snage koje su se uključile i koje su želele
da se ovde indukuje... Da raskomadaju tu zemlju. Da se indukuje zlo i da se... A evo vidimo i posle tih ratova, kao da ništa nije rešeno. Isti problemi, iste reči se sad ponavljaju kao pre 40 godina. Isto, i u Bosni, i na Kosovu, i u Crnoj Gori, u Severnoj Makedoniji. Ništa ti ratovi, užasi, tragedije nisu... Ali znaš šta je sve što ti ratovi promenili? Promenila se paradigma koja se stvorila besumučnom kampanjom. Ti si imao građanski krvavi rat u kome se nije znalo ko koga ubija i kolje. U kome, ja kad sam 90-ih bio u vojsci, borac protiv NATO-a, ja bio sam u sastavu vojske Srbije. I sad su mi pričali ovi profesionalni oficiri kako izgledao taj rat 90-ih, taj. I govorili su otprilike odnos snaga, gde su imali problem, gde nisu imali problem, gde su se plašili nečega. I očigledno je bilo da onaj ko ima veću snagu, da je imao i dominaciju. Ali to se snaga menjala u toku građanskog rata, kao što znamo, pošto su ovi nabavljali oružje u trenutku kad je formalno bilo zabranjeno. Tuđman naoružavao svoje vojnike. Bile su sankcije za Srbiju, a ne... U trenutku kad nije mogao sa zapada, Rusi su ga naoružavali. I tako dalje, Ali Juzebegović i tako dalje. Tako da u tom haosu tog građanskog rata ti si imao izuzetnu antisrpsku kampanju, sad možemo pričati zašto, jer ja do kraja ne razumem, si imao kampanju u kojoj su Srbi ocrnjeni kao najgori, kao genocidni, kao zločinački. I često te priče sad, evo, posle svega se izvade ponovo. Ponovo se vade. Bilo kakav problem, oko izbora, oko... A to će ti biti tema za par dana, Republika Srpska, dan. Ti imaš Republiku Srpsku koja danas ima veći broj Bošnjaka nego što Federacija BiH ima Srba u svom, kao stanovništvo. A genocidna je Republika Srpska, a Federacija za Boga nije. A ljudi se vraćaju, i Bošnjaci i Hrvati u Republiku Srpsku, ali se u Sarajevo niko ne vraća. Sarajevo potpuno etnički počišćen. Hiljade ljudi pobijeno, bačeno u onu jamu, kazani, betonirano. Tabu tema, ne smemo što se priča. Ali zato može o Srebrenici da se multiplikuje broj, da se donose... u ratu poginuli sa svih strana da se tu sahranjuju kao žrtve genocida. I imaš potpuno jednu plejadu ljudi koji živi, na primjer, u Britaniji koji su po zanimanju preživele žrtve genocida. Pojavljaju se na tribinama. Šta je on po zanimanju? On je preživela žrtva genocida. Evo, mene su majke Srebrenice tužile i u Sarajevu i u Beogradu. Jer sam ispričao nešto se priča. Kaže, rođen sam u Sarajevu, poginom sam, u Srebrenici živim u Nemačku. Živim u Londonu, a normalno. I tamo sam profesionalno lobista za... I mene su ubili Srbi. Ubili me i to nekoliko puta. Dakle, to su neki strašni tereti koje nosi danas Vučić kao reprezent. Ne, to ide sve njemu na leđa. Sve. I ovde šta se dešava i svaki... njegov ministar i opozicija i ovo kad opozicija napada Beogradsku skupštinu, kad razbija, oni kažu Vučić je kriv. Sve on to. Pa na kraju i oni do te mere... Da su to Vučićevi neki ljudi. Da, spin je do te mere bezobrazan da ti u direktnom programu N1 vidiš lidere te opozicije, takozvane. Njih 5-6. Komandu Juriš. Kažu, ajmo da upadnemo u Stari dvor. Onda ih vidiš na vratima koji pozivaju ajde, udrite, uprite na ova vrata. A onda kao što su neki Vučić. A onda posle dva sata lomljave ti kažeš pa ne, to su ubače, to je Vučić organizovao lomljenje. Neki navijači. Ne, potpuno. Dakle, uopšte ne postoji više sram. U tim medijima ne postoji nikakav sram. Znaš, ti ovdje imaš novinar, kad se završila, kad su rasterala policija, ti imaš novinar N1 koji stane na metar, ovako stoji policajci oko jedan red. Stoje čisto onako da se neko ne vrati. Ništa, miruju sa onim uniformisani. A on stane na metar i onda viče u mikrofon da bi ga oni čuli. Ovde Vučićevi psi, Vučićevi fašisti, ljudi koji su divljački na srnu. Ako urla, ne bi li uvredio ljude? Na govoruke naroda. Da, da. Da nešto krene na njih. Ne bi li uvredio te policajce koji umjesto sede kod kuće sa svojim porodicama, sad se mlati sa barabama po ulici, a on ih vređa ovako, ne bi li iznudio neku reakciju i napravio od sebe žrtvu. Sutradan,
njegov kolega iz iste televizije. Nešto sa tu neke lokacije oko Starog dvora govori, a onda mu nekoga tu provocira, nekog mu se nešto unosi, pojedinac. Na što on istog trenutka zove policiju i kaže, gospođe, molim vas, ovde me neko napada, pošaljite patrolu. Dakle, juče je to bila Vučićevi psi, fašisti, divljaci, nasilnici, ne znam šta. A od njih traži zaštitu. A onda odjedan put, ajte vi, gospodo, zaštitite me, pošto mi ovde neko mi dobacuje. Znate, to je, i to je taj, teško je biti novinar u Šolaku i mediju. Je ovo bio medijski spektakl ili opšte nezadovoljstvo? Medijski spektakl koji je borba za neke frekvencije. Ta čak ti ljudi, te usijene glede, nisu ni shvatili u čemu su učestvovali. Pa ako gledaš samo događaj ispred Starog dvora, ti vidiš da je određeni broj ljudi bio ispred Rika, pošto su se skupljali svake večer. I neki to bila cifra X, nije važno koliko ih. Sad su oni pozvani, svi su došli pred Stari dvor. U trenutku kad je krenulo lomljava stakala i bacanje kamenica, tu je pola istog trenutka otišla. A jedan veći deo od ostatka je sukcesivno odlazio. I dok nije na kraju, kad je policija izašla, bilo njih možda stotina koja je rasterala. Dakle, ljudi nisu došli tu da razbijaju. Neki su bili nezadovoljni izborima. Svako ko glasa za nekoga nije taj, u stvari uspio pravo bude nezadovoljan. Kad ga zovu, ajde protestujemo, oni dođu, malo se vide. To je društveni događaj, to je happening. Kao što je bio i 90-ih. Dođem da vidim sve prijatelje tamo na mitingu. I u tom, ali ti ljudi nisu raspoloženi da učestvuju u rušenju bilo čega. I u tom kontekstu, dakle, pitanje je ovo. Sve što se dešavalo od ribnikara na ovamo, sva zloupotreba, sav urnebes koji su to lešinarenje na smrti dece, je imalo za cilj u stvari da se da ta United Media dobije nacionalnu frekvenciju. Evo, gospodine Krstiću, sad pomenuli ste, rekli ste, danas je teško biti novinar, čini nam se da je danas najteže biti čovek. I hajmo u duhu ovih praznika da se podsjetimo šta su prave vrednosti, šta znači empatija, šta znači solidarnost, šta znači duša i možda tu nađemo rešenje za mnoge stvari. Hvala najlepše. Hvala.